na primjer, zašto nije Radojka večeras i mnogi? Znači, do petka će biti ova druženja sa farmerima. Za ša, kaže, mačko, lepo vrckaš, hoćeš da prošetaš par koraka da te vidimo. I kaži mjau. Milica neka ti piše. Umilice, umilice. Evo ovako, kako da kažem, mjau. Mjau, da. Mjau, eto. Evo ovako, pogledaj. Mico, za tebe. Nisam se bavio manekenstvom, a sam i više od manekena. Ne ide ti uopšte. Muško sam. Ne, ne ide ti mi, uopšte. To si pravo. E, Krem, mali si, da li bi mogao da pitaš? Da, ali imam veliki. To razne. Zato imaš i ženu i sve u 33. godine. Ekreme, da li bi mogao da pevaš Zavezanih ruku?